S obzirom da smo imali u trećoj nedelji marta, negde od 19. do 25. skok, ponovo smo imali na osnovu zvaničnih podataka koji su se slili u Centar za kontrolu i prevenciju kod nas ovde u zavodu. Imali smo poraz broja, opet jedan mali skok. To je ona snežna nedelja kad smo imali, bio je blagi porast, a onda u ovoj sad prethodnoj nedelji od 26. marta do 1. aprila isto blagi pad, znači još uvek ima gripa, pogotovo što smo registrovali i pozitivne na Torlaku. Imali smo u toj nedelji, 12. kalendarskoj, čak 3 pozitivno na AH1, a sve ukupno na kraju ove, već možemo reći, blizu kraja sezone epidemije gripa, ukupno 10 laboratorijski potvrđenih sa naše područja, od kojih je 6 bilo pozitivno na tip A, 5 od toga AH1 i 4 su bila tip B. To je ono koliko smo slali. Da smo slali više možda bi, ali opet je dovoljno s obzirom da smo u početku imali predominantan tip B virusa, a onda smo shvatili da je ovaj drugi talas pred kraj predominantan tip AH1. Sezona, znači grip je počeo epidemijski negde krajem januara, od 20. januara do ceo februar, mart, pošto traja otprilike 10 do 12 nedelja, bližimo se negde sezonskom javljanju gripa, ali bit će tu još do sredine aprila sigurno još neki slučaj oboljevanja